Dragi moji sugrađani, pogledajte šta se radi u Kragujevcu. Ovo je mutirano. Ovaj trotoar ovde koji postoji u poslednje 2-3 godine je 5 puta menjan asfalt. Evo pogledajte sad, potpuno nov asfalt koji je rađen pre 2-3 meseca. Sad se ponovo menja, ponovo kopaju nešto ovde, ali nije problem to da se radi. Problem je što recimo su nam trotoari u užem gradskom jezu u katastrofalnom stanju. Pogledajte kakav je trotoar u ulici Vojvode Putnika i Karađorđeva. Ovde ljudi će polome noge, ruke i lome. Znamo da je žena slomila nogu u ulici Zorana Đinđića između Nikole Paše i Svetoslava Maškovića. Zar nema malo pameti, malo zdrave logike da je neko ovde postavio jednu cev? Svi 200 i da kroz tu cev povlačimo šta nam treba od kablova. Da li je to gaz, da li je to optika, da li je to telekom, da li je to šta je već. Nego ovako svakih 5-6 meseci trotoar koji uradimo sa novim asfaltom, menjamo i radimo korak. Tako bacamo pare, bacamo pare. Sad to budu vraćali u prvobitno stanje. Nikad to neće biti kao što rađen prvi put. Ima da ulegne, da ispadne, onda će da fali ivica, onda fali kamena kocka i to više nikad ne bude kao što je bilo. Ja obećavam vam, ako glasite za mene, ja postanem gradonačelnik Kragujevca, ovaj komunalni haos rešit ću sa manje od 6 meseci.